naša je obaveza i u prioritet, dugo smo to razgovarali sa svima koji donose odluku, naša je obaveza da ceo resurs iskoristimo za izgradnju druge ćelije deponije, finanski resurs, i da taj druga ćelija deponije spremno dočekamo narednih još 15 godina da rešimo. Druga fasa, izvinite, ćelija, da razumeju građani, ćelija znači telo. Telo, da. Znači da proširite kapacitet deponije. Naša je obaveza i u strategiji koju sada pripremamo, srednjoročni program poslovanja, to me interesuje. Druga faza je da uradimo sekundarnu separaciju otpada. To. Ali da bi uradili sekundarnu separaciju otpada, svuda u normalnom svetu gde vladaju, da kažem, pravila biznisa, prvo treba da se uradi studija izvodljivosti. Studija izvodljivosti podrazumeva ukupne troškove investiranja u taj projekat sekundarne separacije otpada, koji po projektantskoj preračunskoj vrednosti koju uradila studija Evropske unije, koja je finansirala najveći deo projekta izgradnje deponije, negde košta oko 1.800.000 do 2.000.000 evra. Ta studija treba da kaže, troškovi, ukupni troškovi investicije su toliko, operativni troškovi upravljanja tim projektom su toliki, znači u operativne troškovi ulaze materijalni troškovi i radna snaga, prihod koji se ostvaruje od te aktivnosti je toliki. I na osnovu te studije izvodljivosti da se izabere, da kažemo, e, sada sledeća faza se angažuju značajna sredstva i idemo u tu fazu sekundarnu separaciju otpada. To je, da kažem, i normalno, nenormalno, svuda u svetu, đubre ne ide direktno u rupu kao što mi sada radimo, nego se vrši sekundarna separacija otpada. Đubre pravi pare. E sad, ali da bi bili sigurni da li đubre pare praje, da li đubre pravi pare i koliko pravi pare, mi treba da imamo tu studiju izvodljivosti. I upravo programom poslovanja za 2017. godine predviđeno da se uradi studija izvodljivosti za projekat sekundarne separacije otpada, koja predviđa sve te parametre. Posle raspisivanja javne nabavke, vratno javit će se neko ko ima, dakle, iskustvo i referenciju u tome, i da onda osnivačima definitivno kažemo, koji su i vlasnici deponije, znači Skupština grada Pirot, grad Pirot, Dimitrov, Babušnica, Bela Palanka, za izgradnju druge, ko smo se dogovorili, drugog tela deponije treba negde oko 2.200.000 eura, to je u redu, to radimo. Za projekta sekundarne separacije otpada treba 1.800.000, 1.900.000 i 1.700.000, da sad ne listiram. Ukupna investicija, operativni troškovi su ti, operativni prihodi su ti, možemo kako, na koji način to da radimo. Znači, u tom delu, bez studije izvodljivosti, nijedna ozbiljna investicija u svetu, pa normalno u Srbiji, se ne radi. To što je urađeno naopako, što smo kupili nameštaj, a stan dve godine tražimo gde da ugradimo stan, upravo je naneta šteta od 280.000 eura, i upravo danas imamo sastanak sa dobavljačem opreme, firma iz Beograda, gde ćemo da pokušamo prvi razgovor kako i na koji način tu štetu da saniramo. Ako možemo dogovorom, u redu, ako ne, ima nadležnost pravosudni sistem Srbije, gde mi imamo u pripremi današnjeg sastanka, u analizi, gde imamo mi određene prednosti kako i na koji način možemo deo štete da napravimo, da naplatimo. Deo štete sigurno ne možemo da naplatimo, ali je napravljena šteta. Ponavljam, niko normalan građanin u Pirotu ne kupi nameštaj, stavi ga napolje, a onda dve godine traži stan, da kupi stan da bi uneo nameštaj. Nažalost, to su stvari, i možda je to jedinstveno javno preduzeće u Srbiji koje je poslovalo bez programa poslovanja. Ja kao direktor, ako nemam u svojem program poslovanja, i ako na moj predlog program poslovanja saglasnost nije dala osnivač, normalno treba da si dam ostavku ili treba da me smene. I najznačajnije, mi ćemo tokom, koje je suštinski značajno, tokom 2017. godine već smo pokrenuli aktivnost, da izmenimo ugovor o osnivanju deponije. Jer danas je teže da izabereš direktora regionalne deponije nego generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, gde svi daju saglasnost, sve četiri opštine, ili na program, tako da ima jedan koncept kako i na koji način da svi zadrže svoje pravo upravljanja i da ničiji interes ne budu ugrožen, ali da operativna pitanja budu koncentrisane, razrešene na način koji omogućuje
da grad Pirot adekvatno upravlja, da nadzorni odbor ima veće ovlašćenja i da ne dođemo u situaciju kao sada je na ovo mesto gde sam sada ja kao direktor, uvek možda dođe neko ko ima podršku, da kažem, jedne opštine, otrgne se kontroli, niko 4 godine ne može da bude smenjen, a napravi ogromnu štetu javnim sredstvima.